не почнеш да снимаш. Е, он. Дай само по мен. Смем ли я да уйдем? Айде, айде. А? Айде по мене. Зато ти кажем отдавде почнеш да снимаш. Куча. Ай са. Колко го има? Неделю дана. Браво. Айде, майка. Айде, майка. А шта сад радиш? Чистим јасла да могу да им ставим зрнасту храну. А ово су све нови? То су најмлађи. Категорија најмлађих. Ој тражи већ му је време тражи да сиси. И они долазе. Њих два. Овај дојм на флашицу. Виш. И они traže flašicu. Da. Sad čekaju flašicu. To su dva komada koje od prvi dan čuvam na flašicu. Pa šta im daješ, mleko? Mleko. Od druge majke uzmem mleko pa dam njima. A koji su za prodaju? Pa još nema, nisu stigli ni jedni, ali tamo prvi boks. Tam. A koje jagnjad je najbolja za prodaju? Od koliko kila ili od koliko? Je to diskutabilna cena. Najbolje je što teže. Za mene kao prodavca 35-40 kg. A šta ti ovi sa strane kakva kupuju? Traže mi jagnjad do 52 kg. Oni ih kupuju za klanje? Ne, oni ih kupuju što krupnija i onda vrše dotovljavanje do 80 kg i po njihovim verskim običajima idu na klanje. To su Izraelci, reče. Tako je. Imaju oni po košeru, tako je. Koliko je životni vek ovac? Plodna je najbolje do šeste godine. Posle šeste godine već polako počinje da joj opada i plodnost, i mlečnost, a i zdravlje. I šta radiš sa njima? Pa idu u remont, posle šeste godine idu u remont. Šta znači to? Remont dolazi na njeno mesto mlađe grlo, a ona ide na klanicu. Na klanje? Tako je. I takvo meso se, ovče meso se prodaje? Bez problema. I traži se. Jer je jedno od najkvalitetnijih mesa, ovčije i ovnovsko. Ovčije i? Ovnovsko. Jer ima razlika između ovčetine i ovnovsko. A to su ove u prvom boksu? Da, to su najstarije. Ovaj će prvi da stigne, ovaj će da stigne drugi. Krane koristi seno detelinu i zrnastu hranu. Ovas istočni grašak, ovas i grahuricu, ječam, žito. Hranu imaš dovoljno? Imam hranu, sve je to proizvedeno u organskoj proizvodnji.
Jer ja lično radim sve to. I sejem i sadim. Sam sve? Da. Svaka ti čast. A psaj, pas ovamo spava? Da, pas je sad vezan zato što ste vi prisutni. Inače, kad se završe obaveze u toku dana, ja psa odvezem i pas živi tu sa ovcama i sa jagancima. Ako ima neka ovca da se ujagnji u toku noći, on priđe, pomogne ovci da se oliže jagnje, da se utopli. Ajde. Da. Ajde da me provedeš ovamo za svaki slučaj. Šanse nema da pipne, da udavi jagnje, da ne. Ništa. Ne, oni su porodice. Šanse nema. I ovamo nema šanse da uđeš bez mene i mog prisustva. Dva ovna imaš? Imam šest. A gde su ovi drugi? Dva su tu, četiri su dole u sebi. A kad ih puštaš ti? Kad im je vreme za to? Sezona posle Petrovdana. Petrovdan pa posle Petrovdana. 15. jul. Varira sad datum da. Gore dole. Ajde da izađemo. Kako se zove? Ono je bio Musa, ovo je... Hm? Kod ča? Kuća, dobro. Bravo. Opasan je. Hm? Strašno je pametan. Kad mi dođe neki sa strane, kad dođe neko sa strane, ako on kidiše na njega, ali baš da kidiše, ja ga ne pustam da ulazi ovam uopšte. Proceni ga da je loš čovjek. On mi je živi skener. Mene neće odira? Ne. Ne kidiše. Kuća mala, dobra kuća. Dobra kuća. Dobro. Ti si dobra kuća? Tvoji naučari ga samo buje. Jer vidi sebe u naučarima. Aha, da. Ovo spava. Da, odmara, ima dva šteneta.